Ćao svima, evo još jedan unboxing radim. Znači ovo je jedan od dražih unboxinga koji ću da uradim, pošto znam o čemu se radi, ali evo, podelit ću sa vama. Znači ne piše ništa, skinuo sam ovo nije ni bitno. Bitno je da dolazi od jedne drage osobe, od kolege iz susedne nam zemlje, bratske, Hrvatske, i sad ćete da vidite šta je, znači. Ovo je ono što se kaže kuvari bez granica. Opa, vidi ovo. Ovako. Znači, šta je ovo? Ovo je, da uklonimo ovu ambalažu, ovo je, evo ako da stavim da ja bolje vidim, ovo je nešto što se zove privatno, to jest svetsko, a naše. Znači, šta hoću da kažem? Ovo je domaći proizvod od mog dragog kolege Mičete. Pazite sad ovo, jekana. Mljevena ljuta paprika i krupna sos sa suhim travama, kaduljama, tiček, lavar. Ovo moj kolega i drugar iz Hrvatske, iz Metkovića, koliko se sećam, inače radili smo zajedno na brodu, kao kuvari, na rečnom brodu, Dunav, Rajna, Majna, tu da smo plovili, cijela Evropa. Ovo čovek proizvodi sam. Znači, ovo su neki začini, ljuto je, da, paprika sa soljom, a ovo je njegov brand. Znači, ovo je, čini mi se, po čemu sam ponosi, inače ovo je njegov zaštitni znak, on nosi ovaj kačket gore, naočare i naravno oznaka da je za jelo, to jest da sprema on i da je on kuvar. Evo ga. Čaramanga. Hot sauce. Ljuti sos proizveden 2018. Inače čovjek proizvodi od sopstvenih paprika, ima znači svoju plantažu ili kako da kažem svoje, evo da se fokusira, ajde. Evo ga. Znači čovjek ima svoje paprike. Evo, kaže domaći ocat, ljuta habanero paprika, koju on lično proizvodi, uzgaja, bere, znači uzgaja, sadi, uzgaja, bere i posle obrađuje, i on je čovjek napravio sos, ljuti sos po nekom vjerojatno svom receptu. Ja ću ovo da probam, ne sada naravno, ali ću prvom priliku probam. Inače nisam ljubitelj ljute hrane, volim da probam, volim kad ono što kažemo zarezi, ali ne volim kad je previše. Ovo ću svakako da probam, verujem da je opasno ljuto, opako da kažem. Hvala puno kolegi i drugaru, hvala Mio, hvala puno, pozdrav za tebe i nadam se da ćemo da sarađujemo u nekom daljem momentima, u nekim daljim planovima. Evo, malo da ga izreklamiramo. Eto, to je to, drugari, hvala puno.